Ovide, dovoljno, veliko. Dobro. E, ja se isto zahvaljujem na pozivu i ove su konferencije zaista pravo otkrovenje i oni Zoom linkovi, ona predavanja koja su petkom, koja nekad čovek stigne da sluša ili ne sluša, ali i ovaj Zoom je dobra varijanta da možemo da slušamo, a da radimo nešto drugo, što je takođe dobro da radimo. A mi smo žene navikle da radimo bar dve stvari u isto vreme. Pravilno. Što nekako možda i moja vokacija koja jeste, uvek nekako tu celu naučnu priču privodi stvarnost. A ovo jeste jedna stvarnost i ja sam jako ponosna što mogu ovo sad da prezentujem i što ćete moći da čujete, zato što sam sigurna da u Srbiji ljudi jako malo ovo prate. A ovo jesu hodočašća svih mesta stradanja koja su se desili od 90. do 95. Mi, ja mislim, nismo ta mesta preboleli, a vreme gazi, javljaju se nova, ratišta su nova u Evropi, a mi smo zakopani. Kada svaki put odemo na ta mesta, uvek imam dva osjećaja, zato što sam ja lično učesnik u tome. Imam osjećaj dobrih prijatelja, razumevanja svega toga što se dešavalo i pokušaja naših da mir prikažemo kao najosnovniju vrednost. S druge strane imate iznenađenje i takvu tešku emociju da vi zapravo svako poseta tih memorijskih centrima kojih je bilo 20, 119 mesta neobeleženih, odnosno koje smo mi uspeli da obeležimo gde su bila stradanja. Neću uopšte da politizujem stvari vezano za Srebrenicu i sve, ali tu je i Srebrenica, bili smo i u Srebrenici i bili smo na sve tri teritorije, znači Hrvatska, Bosna i Srbija i sve gde su se događale te stvari, mi smo to obilazili. Ono što je ključno, vi sada u nekim situacijama možete da vidite da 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 sad ću vidjeti. Mi pokušavamo da u stvari damo primer toj izgradnji mira i svemu tome. I ono što je vrlo interesantno i za vas ovde, ko su učesnici? Učesnici su pripadnici svih vojski, ali to je tako jedno bogatstvo i onda vi ne možete sa svima da razgovarate u isto vreme. I onda vrlo često svaki susret nosi neko novo prijateljstvo, neke nove događaje i najčešće ono što je stvarno iznenađujuće da sede ljudi koji su se čak u stvari shvatili da su jedan drugoga držali na nišanu, a sada su ipak došli do pomirenja, suočili se sa tim šta je rađeno i svako na svojoj strani i imaju snage da pokažemo. Naravno, ovo traje 20 godina. Ja sam 100% sigurno da će nam trebati bar još 20 da u ovoj državi nešto promenimo, ne samo u ovim državama. Evo, pogledaćete samo jako mi je bilo bitno ova prezentacija zbog slike, da vidite kakva su to mesta. I prilično su sva ta mesta ruinirana, to što je ono što je otprilike najteže u svemu tome. Na primjer, samo u Jajcu postoji jedan memorijalni centar gde su čak sahranjeni sva tri naroda, i što je ovako prilično impresivno. Ali uglavnom su ove situacije gde imate po nekakvim starim školama, napuštenim zgradama, čak neke koje uopšte nisu ni renovirane od ne bombardovanja, nego od tih ratnih dejstava 90-ih. I taj osjećaj vraćanja stalno u to prošlo nekada je dobro, ali samo u onom smislu ako pravi bazu za izgradnju mira, ali i sami vidite šta se događa. Ovaj naš prostor nije baš nekako je bure baruta stalno. I mi pokušavamo da se pokajemo za taj nerazum tog vremena. Koliko god da neko kaže jesi kriv, nisi kriv, ali ti si učestvovao u nečemu što nosi neko zločinačko viđenje stvari, gde mislim da se mnogi ljudi nisu još pomirili. Mi ovde u Srbiji nemamo toliko mnogo toga osim dole u Prijepolju skidanja sa onog voza u Štrpcima i taj deo, ali u Bosni skoro svako mesto i svaki grad je. I to su takve priče gde vi zapravo nema, uvek imate znak jednakosti. Nije bitno da li je armija BiH, da li je HVO,
da li je Vojska Republike Srpske, sve jedno su sve tri strane radile svašta. I ono što mi sada pokušavamo, pa to je jedina osvetljenje i ta hodočaš, pozdravljenje tih žrtava na taj način kad obeležimo ta mesta. Neverovatno je impresivno koliko su te žrtve kad dođu ta na mesta, vi ostanete nemi. Koliko oni imaju snage da o svemu pričaju. Koliko, na primjer, u silosima kod Hadžića brat i sestra su žili po godinu dana u zatočenju i to je glavni tog silosa koji je vodio je bio njihov komšija, koji su naravno različitih nacija i ona je ostavila svoje dvoje dece i mnogo su teške stvari posle svega toga kakve se države odnose prema tim žrtvama. Ali mi svakako pokušavamo da idemo ka tom, što kažu, polisemičnom pomirenju i svaki put tu imate i taj deo i to je još jedna stvar koja je ovako veliki utisak daje da ćete videti ljude koji u istom trenutku stoje i koji se mole kao islamski, koji se prekrste kao mi, koji se prekrste onako katolički i da nema nikakve surevnjivosti između toga kada to ljudi rade. Pre svega je da se pokaže svaki čovek, da je svaka žrtva žrtva, da tu nema razlike, da zločin ne poznaje religiju, da zločin ne poznaje naciju, prosto da prikaže sve te ljude koji su bili izigrani u jednom trenutku, odnosno koji su bili zloupotrebljeni. Evo, pogledajte sad to, vidite, to je spomen soba, ali ovde, ne znam da li ovde gore, vidite, kuća na prodaju. Ovo su školske učionice. A to su ljudi koji su preživeli svašta, dosta njih ima koji su invalidi tog rata i vi ne možete da shvatite kolika je to energija. Oni su i sa veštačkim nogama i sa štakama. Oni su jednostavno žive taj svoj život i celu priču prevazilaze da se uvaže razum i dijalog između nas. I nijednom nisam osetila priču da je uopšte neko imao zazor, da je neko uopšte gledao bilo kako drugačije, osim da zaista iskreno želimo da se pomirimo. Ovde ćete videti i ono što je interesantno, u toj grupi su novinari, u toj grupi su aktivisti, u toj grupi su bivši logoraši, u toj grupi su bivši oficiri, bivši pripadnici sve tri vojske. Znači, a cilj je zajednički. Ono što je još možda da napomenem, to je pod okriljem Centra za nenasilnu akciju. Taj centar radi ima tri kancelarije u Bosni, u Sarajevu i u Hrvatskoj i to samo već govori koliko su i oni međusobno isprepletani, koliko su njihove aktivnosti U Bosni i Sarajevo, to je jedno. Da, Sarajevo, ne, Beograd, možda sam pogrešno rekla, ok, Beograd, Sarajevo i Zagreb. Odnosno Hrvatska, izvinjavam se ako sam. Zato što svaki put to su obeleženje, kažem vam, tim mestima stradanja. Vi čak imate toliko i neobeleženih mesta gde pojedinci još uvek imamo živih svedoka da to obeležimo i da to bude, ali u značajnim datumima kada su se te stvari događale i naravno ono ključno, bez obzira ko je bio žrtva, a ko je bio počinjen. Tako da uopšte na te stvari ne gledamo na taj način i to je valjda ključna stvar. Tu možete da vidite ovaj pravoslavni deo, možete da vidite islamske groblje i to su sve žrtve. I ja se nisam bavila time, a evo pogledajte koliko su i to zloupotrebljavali u ovom muzeju, svi ga znate, bitke na Neretvi, obilazili smo ga svi na ekskurzijama i sve. Taj muzej je korišćen za logor u 90-ih. Neverovatno od tih isto tu ljudi kao oni, mislim, naravno iznimke koje ti ljudi su pričali zašto su otvoreni logori, to je stvarno smešno, ali još uvek je žalosno što mi imamo situaciju da pojedine vlasti u pojedinim gradovima nisu spremne da pruže korak, da priznaju, da uvaže te žrtve, iako njihovi potomci ili najmili žive u tim mestima. I to je onda nešto najtragičnije, što svaki put doživljavamo.
Želimo da imamo tu kulturu sećanja, jer jedino tako možemo graditi neki život dalje. Gde moramo pokazati žal za svakim izgubljenim životom. Svaka majka je majka. Patnja svakog čoveka je patnja, bez obzira na njegovu pripadnost ili na bilo što opredeljenje. I tu sad vidite čitave pravoslavna groblja i sve što je urađeno, ali evo vidite islamske, i to su sve žrtve posle ovih pohoda 90, to tako kažem. Evo, na primjer, poslednja je bila ekipa koja je obilazila područje Hercegovine. Tu ne možete da verujete koliko ima, a pogledajte ko je sve učestvovao, ko su učestvovali ljudi iz Mostara, Rogatice, Zavidovića, Konjica, Sanskog mosta, Rudog, Dervente, Žepče. Ko malo bolje zna Bosnu i Hercegovinu, zna da su to sva tri entiteta tu. Livno, Sarajevo, Novi Grad, Bosanski Novi Dobor, Pjedor, Šamac, Goražde, Bihać, Brčko, Bugojno, Beograd, Čača, Kruševac, Prilep, Skoplje, Požega, Zagreb. Znači, mislim da ta raznolikost već govori o svemu tome. Ovde desno imate, ako neko, dobro, ne može najbolje da se vidi, ali ovo su spomenici iz Srebrenice. Zajedno svi na sve tri teritorije, to sam već rekla, i u sve tri države, znači, bilo je 20 komemoracija i 119 mesta stradanja. I sad ćete da vidite, ja mislim da ova tri slajda, ja nemam komentar, i sama kada sam stavila sve na jedno, pogledajte koliko je to mesto. Od, recimo, bivše kasarne Bileći, pa onda imate po mestima koliko u Bratuncu, u Brčkom, u Crkvinu, u Doboju, u Jablanici. To je prvi slajd, ovo je drugi. Livno, Široki Breg, Srebrenica, Prijedor, Zvornik, Derventa, Zavidovići. Treći, Banja Luka, Višegrad, Mostar, Nevesinje. I četvrti, pogledajte samo koliko je to mesta stradanja. Kad pogledate ovako, mislim da mi toga nismo baš ni svesni puno. A uvek, kad gde god idemo, mi ističemo da dolazimo u miru, da uvek jasno osuđujemo zločin i da treba da postoji pomirenje i da postoji mesto za svaku žrtvu i da jednostavno moram tu sad da vam kažem nekih par priča gde su, recimo, jedan Srbin koji stiče na okolnosti živi u Čačku i izvukao porodicu iz Goražda jednog tog kolega, i oni su danas ostali najbolji prijatelji. Hoću da kažem da u tim normalnim životima ima i tekako ljudskosti i svega toga, i nije obojeno politikom i jedni kod drugih dolaze, i ta prijateljstva su kao nekad ono što je bilo i prijateljstva iz Jugoslovenske narodne armije. E sad ovde malo naš umetničke slobode, on je video čak jednu macu, ovo je pravoslavno groblje pa sad ne znam koje. U današnje vreme ovaj prostor je i dalje naravno interesantan. Najbitnije je da se te aktivnosti odvijaju uz kontakt i bez ikakvog osuđivanja, što je mnogo bitna stvar. Evo, pogledajte, ovo su Evo vidi se, evo ovo je... Pa dobro, jeste, ali ja sam eto morala da prikažem. Kaže, u ime Boga milostivog, samilosnog, molimo te Bože svemogući, neka tuga postane nada. Neka osveta bude pravda, neka majčina suza bude molitva da se nikom nikad ne ponovi Srebrenica. A s druge strane, ova druga slika je gde piše samo životi od 92. do 95. Hoću da kažem da u tim mestima još uvek neki nisu izašli iz tih sredina 90-ih. Kažem da su različite sredine, različite kulture. Mi smo svi udruženi da ne dođe do nezaborava. Međutim, ono što, sa čim se uvek susrećemo, jeste neki politička retorika koja još uvek postoji, pa nekada imate situaciju da niste izašli iz tih 90-ih.
Nažalost, i da vidite kako se svugde lokalni ti entiteti ponašaju, ali ono što se poštuje se te religijske prakse opela na ovim grobljima, ovamo, ne znam sad kako se to tačno zove, nisam još uspela da naučim, ali mise za katolike, ali ove dženaze valjda za, da. I ono što je najbitnije da se prelazi taj lokalno ograničenje empatije i osjećanja. Ja sam sigurna da se vi sada ovo isto vidite prvi put, kao što sam ja kad sam krenula ovo pre 10 godina, svaki put bila iznenađena koliko je to ljudi. To nije mali broj ljudi. Na svakom od ovih mesta negde imate pobijeno 49 zato što je, nemam pojma, u susednom selu kao rođen neki general Srpske, Republike Srpske, ili obrnuto nešto. I kažem vam, ne postoji nikakva razlika i znak jednakosti je meni između svega toga. Nisam mogla da ne postavim to, vidite, to su ljudi 7 godina, deca, to je svugde strašno i apsolutno nije važno s koje strani pripada. E, ono, jedan kolega je ovako jednom dao intervju i meni se to mnogo svidjelo i rekao da zločin ne može niko raditi u naše ime i da ime našeg naroda ili bilo čije ime. Svaki zločin je jednostavno zločin i svaka majka jednostavno osjeća žal za onim svojim najbližim. Zločin ne može da ima ni veru, ni naciju. Ja bih voljela kad bi ova poruka mogla da dođe do današnjih naših političara. Evo, to su mesta stradanja i sad evo, baš konkretno da vam kažem, mi uvek obeležimo tim nekakvim i pustimo ruže. Levo je kasarna u Čelebićima pored Mostara, gde su pored svih procedura pustili nas da uđemo, rekli su da ne možemo da uđemo u taj, to skladište gde je, jer je to sad kao njima nešto skladište, ne možemo i da uđemo, ali sve jedno smo mogli tu da uđemo, a s druge strane ovde je sveučilište kamp u Mostaru. Tu nas nisu pustili da uđemo. Došli smo do kapije, evo položili smo ruže i onda vi vidite reakcije. A držali su nas do zadnjih dana da dođemo, da može, da su i da vi još uvek u takvim mestima imate podeljene gradove na entitete gde prosto jedni ne prelaze kod drugih radi bezbednosti. Iako je, pogledajte koliko je prošlo godina od tada. Ono što je bitno da se svuda podržava ta memorializacija i da se šalje jaka poruka bar ovim mlađima i koliko je taj mir neprocenjiv. I ja ću tu da završim, a opustit ću vam ovo da vidite, pošto mi često ne možemo da priđemo negde, a onda su nam ove i dalje mreže i ograde mogućnost da i na taj način pokažemo sećanja i to sve. I ja lično mislim da to ipak jeste savremeno hodočašće, nažalost, na ovaj neki način koji uključuje i religiju, i naciju, i sve živo. A sad, ono, bar po onim pričama koje smo mi do sada imali, isceljenje, zaista imaju te žrtve. Njima ništa nije bitno, samo da neko prizna da je to bio zločin i da se izvedu pred lice pravde. I da vam ne pričamo o presudama, mi pratimo sve te presude, to je stravično kakve su to razlike u presudama i kakve su pravni sistemi svih tih naših država. Nemamo tu nekakav jedinstven stav, ali mi svakako ćemo se boriti da ojačavamo taj naš pokret koliko je god moguće i koliko god budemo uspeli da povezujemo lokalne samouprave, da povezujemo veterane i te ljude koji žive tu, da jednostavno, što kažu, suočeni sa svim tim što jeste rađeno, možemo da nastavimo dalje u budućnosti. Ja mislim da nisam prenašao. Tako ste nadačno to govorili, da ovaj... pošto je sledeća sesija u 12, imamo prostora, si mislila možda pauzu između sesija ili da... Da, sledeća je u 12, znači ja ima još Zorica. Da. E, ja sam htela da pitam pre nego što se vi dogovorite. Mislim da stalno pokušam da napravim neku paralelu između aktivnosti žena u crnom i vas i žene u crnom su neprihvaćene od, da kažem,
nekog šireg auditorijuma u ovoj zemlji. A vi jeste, jel tako? Pa uglavnom jesmo. Zato što je nama uvek poruka mira i pre svakog susreta mi pokušavamo da se susretnemo sa udruženjima, sa lokalnom zajednicom i njihovim, znači sa sve strane koje postoje da razgovaramo, a mogu da vam eto ispričam jedan slučaj baš iz Goražda, gde vi, na primjer, dobijete gradonačelnika, mi svaki put kad se skupimo imamo prvi sastanak gde se dogovaramo kako šta, i obično budu prisutni ti lokalci, da tako kažem. On je bio prisutan, on je sve to podržao. Prosto mlad jedan čovek, vidi se. I mi smo bili oduševljeni, jer su tu bili udruženja i veterana, i ratnika, i civilna druga. Mislim, i mi smo bili oduševljeni. I sad onda, sledeći dan idemo na to mesto da obeležimo šok njegovog govora, koji nema veze sa onim što je pričao to veče nama i ono što je tamo rekao na skupu ispred tog spomena. I onda uz sve to još imate situaciju i mama koji je naravno da se malo neobavezno izrazim zasolio tu celu priču i vi prosto znate koliko morate da imate snage, em ste svašta preživeli, em sad odjedno morate da prelazite preko takvih stvari. Ali je ono što je meni fascinantno bilo, nikada ni jedan incident nije bio. Bez obzira što smo mi različiti i što smo sve, prosto smo odbili to njima na glupost i na njihove situacije. Tako da mislim da je to ključna stvar, jer nama jeste poenta priče da se približimo ljudima, ne da ih... Jer ljudi su vrlo... Znate, kad vi dođete na lice mesta i sad kad recimo imate situaciju da svi klanjaju, a da se ti prekrstiš. I svi te gledaju čudno, ali izdržiš to zato što znaš zašto si tu, šta je tvoja misija. I onda valjda je zbog toga to prihvaćeno. A drugo, mi ne radimo to iz kancelarija, nego tačno odlazimo na mesta gde jesu, u te kuće, da razgovaramo sa tim ljudima i mi svaki put imamo, mislim, tu ima silni intervju i logoraša, šta su sve, mislim, ja da vam kažem, ja ne mogu da verujem da se to sve događa. Znači, to je, recimo, u Zmijanju. Kada su krenuli iz Mostara, oni su pohvatali sve redom. I sad tu, ne znam, oni su pominjali koje su grupe bile, ima živih ljudi koji su, pišu knjige zbog toga, dok su još živi da to ostane, da recimo, očevi gledaju kako im siluju ćerke u osnovnoj školi. Znači, u osnovnoj školi u tom selu. I, mislim, takvih nekih stvari gde imate žive svedoke koji tačno pričaju šta se događalo. Znači, nije priča rekla kazala, nije čitate iz neke knjige, znači, ljudi koji svedoče šta su tu preživljavali. Koliko su smršali, šta su imali da jedu, kako su svaki dan dobijali batine, kako su korišćeni za kopanje nekakvih rovova. I tu vam je isto bila priča, zavisi od toga kakav je ko čovek. E, zato mislim da je tu razlika što smo mi prihvaćeni. Vrlo pripremamo dobro svaku tu akciju i kad god je pripremimo, uvek naiđemo na nešto, a ne bih ja sada komentarišem aktivnosti žena u crkvi. Slušaj, pa dobro, ja tada put vidim ovde trostruki kordon oko njih kad obeležavaju Srebrenicu i onda još više ljudi koji pljuju, psuju, vređaju, a u suštini je, eto, pokušaj pomirenja, pokušaj pojma. Mi smo bili u gradovima gde je podeljeno tačno pola-pola, gde su entiteti. I gde nama kažu, nas sačekaju policajci, prosto radi bezbednosti i radi mira i nekad se ne osjećate baš dobro zbog toga, ali kad vam onda kažu šta može da se sve dogodi, onda nikada ne idemo sami, nego u grupama, ali su vrlo, vrlo korektni, rade svoj posao, baš zadnji put kad smo bili, mi smo, na primjer, bili smo u dvorištu džamije, skroz u redu, nismo, ko je hteo i ko je imao ono da može da uđe, omogućili su i ko su čak uradili. Jer ja mislim da to nepoznavanje i naša nekomunikacija zapravo dovodi do svega ovo. Da skratim pogled u budućnost, jel ima onoga rate vrate kuće? Jel ima onoga da su ponovo može da se vrati? Mi smo tamo, dobro, ne odmećete vi koji ste učestvovali tim podačasnim aktivnosti, sigurno biti ti koji to zagovarate, ali imaš utisak da... Žao mi je što moram da kažem, nemam utisak.
imam utisak da se ratuje otvađa. Mi smo, evo... Ne piše u malo političkoj antipopetiji. Ne piše, ne, ne, mislim da, znam da postoje istraživanja kada su radila vezano za statistiku, ali verujte mi, dok još ima takvih sa svih strana, svako nešto rovovski se bori i drži svoju naciju iznad i neće da prizna zločina. Ja ponavljam opet da zločin niti zna naciju, niti zna religiju. Mi neće moći da dođe do pomirenja. Oni su tako izdeljeni, pritom njihov sistem u Bosni je, baš kad pričamo o Bosni, ali ni Hrvatska, bez obzira što u Evropskoj uniji isto ima dosta onako situacije koje nisu dobre kad se obeležavaju neka mesta, pa nekad imate više problema tamo nego što recimo u Bosni imate, gde su tri entiteta. Retorika je, ja se sećam, retorika je kao 90. Možda ja znam da to nije optimistično, ali to je realno. To je realno ono što sam vam rekla. Kažem vam, oni imaju drugačiji sistem, oni imaju po kantonima vlade, oni imaju... Evo bi da hvala vam na iscrpnom izlaganju. Zorice, izvolite.